Čurović. Desnom. Gol! Pogodila prečku. Gol. Santrač misli da je to pogodak, međutim ja mislim da se lopta odbila van gola. Vredi to vidjeti još nekoliko puta da vidimo gde se lopta odbila posle prečke. Evo vidite. Sada je Zvonko Milović bio lucky boy. U pitanju su bili milimetri, evo pogledajte iz ovog drugog ugla. Ne. Lopta je ipak bila, da. Van linija. Evo vidite, u toku je već 38. minut. Čurović, izvanredan šut. To je pored same stative. Lopta je pogodila spoljni deo mreže. Iznenadan šut Dejana Čurovića. Pogledajte kako reaguju pravi golgeteri. I ponovo je sada imao sreće Zvonko Milović, ali treba reći da se bacio, da je bio sasvim blizu te lopte. Prečku je pogodio Čurović. Posle šansu je imao Milošević, sada ponovo Čurović. Tu su Brnović i Milović. I to je gol. Brnović je bio vešti od Milojevića, pogodak Branka Brnovića. Branko Brnović